Na član 41 amandman je podneo narodni poslanik Tomislav Ljubenović. Izvolite, kolega Ljubenović. Hvala, predsedavajući. Smatramo da je potrebno da se prilikom usvajanja predloga zakona o sprečavanju korupcije neke odredbe jasno definišu, pa smo u ime Srpske radikalne stranke podneli ovaj amandman na član 41. Član 41 odnosi se na definisanje pojma sukoba interesa. Inače, korupcija je bolest koja razara društvo, a konkretno u Srbiji je mnogo, mnogo višem nivou, što bi se smelo da bude kada je u pitanju vlast koja za sebe želi da kaže da je odgovorna, morala bi mnogo više pažnje da posveti istinskoj borbi protiv korupcije. Pred nama se sada nalazi zakon čijim usvajem će biti zamenjen zakon o Agenciji za borbu protiv korupcije, međutim neko suštinsko poboljšanje se ne vidi u tekstu ovog zakona. I ovde je najviše pažnje posvećeno osnivanju nove agencije koja će se za sada zvati Agencija za sprečavanje korupcije. U obrazloženju za donošenje ovog zakona je navedeno da je za sprovođenje ovog zakona potrebno obezbediti sredstva u iznosu od 1.000.000 dinara samo za objavljivanje oglasa o javnom konkursu za izbor organa agencije. Navedeno je još i to da će biti zaposleno 17 novih državnih službenika i da je potrebno za njihove plate u 2020. godini obezbediti 25,6 miliona dinara za izgradnju aplikativnog softvera, potrebno je 3,1 milion dinara i još 240 hiljada za njegovo godišnje održavanje. Za sredstva za rad novozaposlenih planirano je 3,3 miliona dinara i još skoro milion za sprovođenje obuku za buduće lobiste. Još jednom se navodi da je potrebno izdvojiti sredstva za objavljivanje oglasa o javnom konkursu za izbor organa agencije u 2020. godini, ali se ovog puta radi o iznosu od 200 hiljada dinara. Navedeni su i iznosi potrebni u 2021. godini. Ulaganje novca iz budžeta Republike Srbije u borbu protiv korupcije, u sprečavanju korupcije, ne bi trebalo žaliti kada bi bili rezultati. Situacija koju sada imamo nije dobra, pa samo možemo da iznesemo činjenice da je ovo jedna u nizu agencija koja je skoro, pa apsolutno ničemu ne služe. Hvala. Hvala kolega Benoviću.